Naš analitičar večeras, Tibor Jona! Tibore, dobro večer, čao! Šta nam sloganom odustaćemo nikad, poručuju Jovanović i Tadić. Molim te, odgovorit ćeš mi sad. Pa mislim da su oni čuli šta radi lepo, šta radi uporan, pa su onda kao lepi rešili da budu uporni i odustaćemo nikad. Znam na šta misliš, tačno znam. Razumiš? Ali ne smijem da kažem, ta televizija. Šta će po tvojom mišljenju prelomiti ove izbore? Dobar espresso ili ipak besplatan Wi-Fi? Ja sam čuo neke priče o makaronima. Znaš, iskreno sam verovao da je čeda, da su to makaroni. Znaš, sad ispada da nisu čeda makaroni, da je SNS makaroni. I ja znam neke kojima, nažalost, ni kilo vruće jagnjetine na golom iz Brazila ne bi pomoglo da prelome izbore, ali mislim da će ovaj put to ipak biti depresija i slabo obrazovanje. Gospodin Tadić nam ne deluje baš previše srećno na ovim snimcima dok mu čeda kuva kafu. U čemu misliš da je problem? Pa, gospodin Tadić nije do sada znao koliko su kafići unosan posao. LDP je to znao, pa je onda otvarao samo kafiće po celo vreme i on je sad došao tu, vidio koliko je to unosni posao i smorio se što je ono celo vreme. Gde mi je pamet bila? Taco, Kosovo, kako Kosovo? Treba sam da imam neki luksuzni kafić u Savamali, tako da je to, ja mislim. Da. Pažljivo si pratio nastupe ovih učesnika u takmičenju Tvoj šliht zvuči poznato, pa kakvi su tvoji utjeci, može li se još dublje? Pa, znaš kako, dublje se uvek može. Postoji čitava jedna grana kinematografije koja nam to dokazuje. Međutim, ja moram da priznam da sam ja veoma iskreno volinista. Me naginjem ka tom pravcu. Volinista, dakle, naginješ na više strana. Jeste. Privlači me taj njegov animalni magnetizam usplahiranog leptirića i moram da ti priznam da mi je to prvi put žao sad evo u životu što nisam žensko. Znaš, sad zamišljam tu scenu kad, znaš, ti odeš sa njim u krevet i on kaže, došao sam ovde s tobom, bol da delim. A zna soproga! Zna soproga! Nemoj. Uglavnom da, ja bih savjetovao manje vibrata i savjetovao bi im da ne koriste imena. Znači, samo generičke reči. Jer danas su s jednim, sutra su s drugim, preko sutra s trećim. Znači, nemoj da te sad puste za 10 godina, ti si hvalio Tadića, a danas hvališ Vučića. Znači, moj premijer, moj gazda, moj nalogodavac, te opšte termine da koriste i onda kad ih puste za 10 godina, oni dosledni. Naravno. I ne mora svaki put da se pere, to je za više upotreba. Ma sigurno. Incident na pijaci ili ti đeramski masakr drvenom gajbicom. Kako je tvoje viđenje, šta se tu zapravo desilo? Pa, to je vrlo, kako bi se rekao, jasno šta se tu desilo. Ovo 3 gospodina sa snimka. Oni su išli na predavanje Parmenid, bitak i nebitak u modernoj filozofiji, koja se održava u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Oni to tako svaki dan idu tamo i onda su oni prolazili tamo i razmenjivali misli o uticaju neoplatonizma na razvoj moderne političke misli. To je čuo Šutanovac, koji je inače hegelijanac, i on im je marksistički podlo dobacio Parmenidu. Oni nisu mogli da odreaguju tek nikako na tu ad hoc izjavu jednog hegelijanca i ušli su s njim u jedan dijalog, ne bili prosto razjasnili tu jednu nedoumicu. Tu se onda uključila i ova gospođa koju smo videli na snimku. Ona je kao Kjerkegorovac zapravo htela da doprinese nivou te rasprave, da daje jedan novi kvalitet. Razvila se jedna diskusija u kojoj je Šutanovac gubio jer nije imao argumente. Kada je to shvatio Kena kao jedan, do duše Heideggerovac, ali ipak, je li tako, sklon marksizmu, on je uleteo da spase druga, nastala je tuča. Ovaj mladić je uzeo i razbio ovu bocu da dokaže šta je bitak, a šta ne bitak. Znači, bitak jeste, ne bitak nije i ispao ceo haos, a posle su ovi to uzeli i predstavili kao politički okršaj da namaknu sebi neki jeftin poen, ko što je dokazao tvoj čart. Molim se. Nasilje se nakon pijace prenelo i na konferenciju za medije DS. Evo tog nasilja. Ako mislite da je ovo što radi gospodin Čobić je nasilj, dakle ne dozvoljava da postavi pitanje... Ovo je što spomenuti iza vas. Dakle, posle vas. Gospodin Čobić, pomenuli ste... Mi se izvinjavamo, nije za nas, rado ćemo odgovoriti u toku dana. Sržana Jokić, prodavačica, ulična, 58 godina. A čekajte, ovo nije demokratija, ovo što mi radi, to je nasilj. Ovo nisu novine, posle vas.
Tibore, kako komentarišeš ovaj mučki napad gospođe Čomić na urednika Informera, što je faktički i udar na državu? Da li je ovo pokušaj rušenja ustavnog poretka, stvaranja haosa i smaka sveta? Pa znaš kako, kad mačku sateraš u ugao, ona ide pravo na lice, znaš. I Gordana Čomić kao predsednica tih žutih što su saterani u ugao, ide pravo na lice ovog režima, napada Dragana Jevočićevića i to je ovde vrlo jasno. Ovaj snimak, nažalost, dokazuje samo još da nama treba psihijatrijska policija sa širokim ovlašćenjima i pod danskom kontrolom. Sa širokim ovlašćenjima i širokim košuljama. Tačno, i danskom kontrolom radi postizanja maksimalne neutralnosti u procesu, kao i da radi zadržavanja nekakvih elemenata koje vidimo da posećaju ove konferencije, ali također nam treba i jedna psihijatrijsko-policijska akcija Čarobni breg, da bi se svi ti ljudi skupili i usmerili u jednom pravom pravcu, pa da prosto oni više ne pate ovako ove napade i da ne budu izloženi ovim ljudima bez srca, poput Gordane Čomić, koji ne prezaju ni od čega, pa i od napada jednog, očigledno, uplašenog čoveka. Hvala ti. I na kraju, predizborni slogani Tibora Jone kreću vreme sad. Čeda i Boris... I lepi upor. Obećavajuće. SPS? Tvoja šesta plata. Lepo. Radikali? Još je zarđao. Demokratska stranka? Molim vas. To bi možda upalilo, pazi. I na kraju SNS? Ovde nije, gde. Dame i gospodo, Tibor Jona! Evo, dok je...